Ulični hudaci už postali jeden zo symboloch Nového Sadu. Možich čuť zu hlavným uhorodským centru, ale i širše, jak zo svoju muziku i štyrima ošpihami, veljim Novosadjanom ukrašuju dzenj. Oni uživaju u svojej roboti, međutim, jak varja, nezadovoljni su zo svojim položenjom, bo u zakonu nje isnuje kategorija uličnih hudaci, ta ih robota oharakterovana jak žobranje. Velika je razlika između prosjaka i nas. Mi zarađujemo pošteno, ne tražimo ni od koga. Volja ljudi je da li će nam spustiti 10, 5 ili 20 dinara. Okrem toho, policija ih da skeljo raz nadzenj premesta z mesta na mesto. Trebao bi grad malo to da se pobrine oko tih dozvola. Mislim da je to svuda u Evropi, pa i u Beogradu je to uređeno kako treba. Hudaci tvrdza, že policija nigde nje bola neprijemna gunjim, međutim neprijemnoše najst u situaciji kad opomina. Oni še za teraz nahodza, namahaju še nje zavadzat jedni drugim, a planuju i organizovat svoj festival, gdje bi še afirmovali jak umetniki i že bi im še na tot sposob zljepšalo položenje.